dešava godinama, tako da od svog ovog mog otvaranja Tindera iz šale, naravno, sigurno poznajete me, mislim, ne bi sebi dopustila da i prvenstveno kao majka i kao javna ličnost otvorim sebi pravi profil na Tinderu i tražim muškarce da se upoznam i da imam odnose sa njima. Mislim, pošto te mreže za to služe. U pitanju je bila šala, gde nije bila ni moja slika, niti moja interesovanja. Niti a ljudi uopšte nisu znali da se dopisu s tobom. Nije naravno tvoj da nisu i u tome jeste bila, ajde da kažem, draž cela i zabava, ne samo za mene, nego i za devojke moje iz tima. Ali eto, ljudi od tebe uglavnom naprave glupaču, a toliko divnih stvari od mene može da se napravi.